Dobro veče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Moja gošća je stvarno jedna posebna žena. Ona ima pre svega veliki glumački dar, otvoren um, radoznalost, srčanost, sjajnu energiju, istinoljubivost i pravdoljubivost, perfekcionizam, hrabrost i visoko postavljene ciljeve. A uz to, ona je jako lepa, ume da voli, da se raduje od srca. Veliki posvećenik boginje Talije, mislim čak i njena miljenica. Ovim rečima je glumica Svetlana Bojković opisala koleginicu Natašu Ninković kada je kao najmlađa glumica dobila nagradu Žanka Stokić. Prvu filmsku ulogu odigrala je u filmu Tri karte za Hollywood. Poziv Olivera Stona da bude deo Hollywooda je odbila. Ova srčana Hercegovka će vam danas reći da ne zna šta je čeka u narednom životu, ali da je danas jedna potpuno ostvarena, zadovoljna žena koja je više doživjela u ovom životu nego u najvećim snovima. Sita, napijena, punog oka i pune duše. Zahvaljujući glumi, još uvek je radoznala, sačuvala je dete u sebi i može da se smeje iz srca i da to deli sa drugima. Kako tu magiju igre i životne radosti prenosi na publiku? E to pitam prvakinju drame Narodnog pozorišta Natašu Ninković. Ona je moja gošća. Ali prvo da vidimo kako je izgledala nedelja za nama. Srpsko-hrvatski igrani film Da li ste videli ovu ženu, tandema Dušan Zorić, Matija Gluščević, premijerno je prikazan 26. novembra na 28. festivalu autorskog filma. Svetsku premijeru imao je na Venecijanskom festivalu, a u bioskopima u Srbiji prikazuje se od 1. decembra. Sredi ženu da prošle, toko se porodila, nije bolest. Devojke, dajte da vam opišem dolazak. Zdravo! Zdravo, zdravo! Evo, kad ovo završite, možete da idete. Hvala. Aleksandar Sokurov, jedan od najznačajnijih reditelja svetskog filma, dobitnik je nagrade Pogled u svet Vojislav Vučinić, festivala autorskog filma koji se dodeljuje za celokupan doprinos filmskoj umetnosti i unapređenje shvatanja filma kao ličnog stvaralačkog čina autora. Ovo značajno priznanje festivala Sokurovu je uručio 27. novembra Srđan Vučinić, umetnički direktor festivala autorskog filma u MTS dvorani. Vek od rođenja Duška Radovića obeležen je 29. novembra u Malom pozorištu Duško Radović promocijom nove monografije o nezaboravnom hroničaru našeg podneblja. U okviru multimedijalnog programa Bisera Veletanlić uz pratnju Vasila Hadžimanova na klaviru otpevala je čuvenu pesmu Milo moje na tekst Dušana Radovića i na muziku nedavno preminulog Kornelija Kovača. Moja prazna ruka vene, nema tebe pored mene, umrlo je srce tvoje, nikad više svršeno. Modna revija Jovan Kauboj, inspirisana likom i delom Jovanke Broz, supruge doživotnog predsjednika Jugoslavije Josipa Broza Tita, održana je 29. novembra u Palati Srbija kao deo manifestacije Beogradska nedelja mode. Filmskoj autorki Mili Turajlić 30. novembra su uručeni Francuski orden umetnosti i književnosti u rangu viteza na svečanosti u ambasadi Francuske. Otpravnik poslova ambasade Fatih Akçal uručio je Turajlić orden koji Francusko ministarstvo kulture dodeljuje ličnostima koje su se istakle stvaralaštvom umetnosti ili književnosti i doprineli francuskoj i svetskoj umetničkoj i kulturnoj baštini.
Festival Ruta grupa Triglav otvoren je 1. decembra predstavom Božanska komedija u Beogradskom dramskom pozorištu, čiji direktor Jug Radivojević i njegov kolega iz teatra Ulisis, Danko Ljuština, ističu da se radi o vrednom pozorišnom projektu koji zbližava region. Četvrto izdanje Ruta grupa Triglav, koje je osnovalo 6 važnih teatara sa prostora bivše Jugoslavije, potvrda je koliko ideja bila važna i pokazala se kao projekat koji ima smisla, rekao je Radivojević Tanjuku. Na poetskog govora koje čujemo i osjećamo, oružja koje nastaju u samom njegovom. To su huligani, lopovi i ubice! To su huligani koji pljačkaju po radnjama! Grand Prix Aleksandar Saša Petrović na 18. festivalu autorskog filma pripao je rediteljima Dušanu Zoriću i Matiji Gluščeviću za debitantsko ostvarenje Da li ste videli ovu ženu. Nagrada Gordon Mihić za najbolji scenarijo pripala je Maniju Hagigiju za iranski film Oduzimanje, dok je najbolji reditelj Hrvat Juraj Lerotić za Sigurno mjesto. Svoke, to mi je brat. Nije se liječio išao kod psihijatra. Ja mislim da sam ja neko zlo. Zašto to misliš? Poklekaš. Oprosti. Videli smo koji su događaje obeležili nedelju za nama, kao što sam u najavi rekla. Moja gošća, a i vaša večeras, Nataša Ninković. Nataša, dobroveče, dobrodošla. Prvo, hvala ti što si izdvojila vreme. Dugo smo se dogovarali da napravimo ovaj razgovor, ali ima puno povoda za njega. I kada bih rekla, sad svake godine ima razloga da ti budeš gošća. Ali čini mi se da je ova nekako bila posebna u tom pozorišnom smislu. Šekspir je na neki način obeležio tvoju karijeru. Ukrućena gora, pa je bila tvoja diplomska predstava. Tačno. A sada u poslednjoj koju radiš gledamo te u Magbetu. Pre toga si imala vrlo blizu premijeru Edipa. Je li Šekspir tvoja sudbina, antička drama, karakter? Šta je to? Objasni mi. Ne znam, mislila sam, potpuno je to nekako, mislim, ništa nije slučajno, ali sam se dogovarala sa Jagošem Markovićem za Magbeta pre jedno godinu i po dana. I ja nisam od onih glumica koja je želela da igra Lady Macbeth, mislim. Nisam se nikad poistovećivala, uvek sam mislila da je ta energija nekako za mene mnogo teška, prosto, i slušala sam razne sujeverje oko tog komada, kao kad se to pravi, nikad se ne kaže radimo Macbeth, nego radimo onaj škotski komad i tako. I stvarno, međutim, meni je presudno uvo kad me pozove reditelj i presudne su one prve 3-4 rečenice da li meni zavibrira nešto u stomaku, u utrobi, da li to mene zanima ili ne. To se desilo, sam se vraćala s jednog snimanja i meni je zazvonio telefon, videla sam da je Jagoš i odavno se nešto dogovaramo i nikako, što bi on rekao, Nataša stalno kaže snimam nešto, ne mogu i tako dalje. I on je rekao, ja sam rekla da. Meni se to radi. Nakon 3 rečenice njegove, bukvalno sam to rekla. I rekla sam, idem samo do kuće još malo da to prelistam. Pročitala sam sa tim osjećanjem i sa onim što mi je rekao, što želi da napravi i kom bi mi bio partner i to. I rekla sam, apsolutno da. I onda se to nekako odgodilo za godinu tako dana. Znači, onda su u pozorištu imali stvarno, hvala im za to sluha, da to i naprave. Jer u smislu, takve... To se, ja mislim, nikad nije postavio, radilo je Nikita Milivojević, ali radio je nešto drugačije, mislim da je kombinovao neke stvari i više kao neki i plesni i pozorišni komad je pravio i eto, imali su, nova uprava imala prosto sluha za to i desilo se da me... Iznenada, ni to nisam planirala da ću da radim i antiku pre toga i da se takve dve uloge obično možda radiš u 3 godine, ja sam ih uradila u 3,5 meseca. Ali kako, to su dve vrlo zahtevne uloge. Da, potpuno su drugačije. Prvo, sad kad je sad prošlo sve, još uvek sad imam malo posledice, sabiram, da. Ono što mi je drago, u stvari, drago mi je prvo da sam radila tu antiku Edipa i to je... bio jedan jako zahtevan proces i prelep. Mnogo sam i naučila od Vite Taufera. Sve ono što je čovek, reditelj te predstave, što je govorio na prvoj probi, on je to na kraju i dobio. Ja nisam bila čak tom ulogom, ti kad je pročitaš, nemaš ti tu mnogo...
šta sem to kraja spoznaja kada ona spozna da čovek sa kojim ona živi ima decu je u stvari ali njen sina, ne znam, samo njen muž. I to tad, ali mislim, rekao, jesu, kako se to radi, nemam pojma, ali sam želela da to probam. Baš sam želela, sam pre toga pravila pauzu, to mi je vrlo bitno, na 3,5 godine da nisam radila ništa na ovo pozorište, nisam nikako osjećala potrebu. Osjećala sam se istrošeno, mislila sam ja više nemam šta da dam. Kad budem osjetila, radit ću. Međutim, zajedno stvarno sa sjajnom ekipom na čelu sa Milanom Marićem i rediteljom, mi smo nekako prolazili kroz to i toliko sam se ja izoštrila u tom procesu i toliko mi se tako, nekako misao mi se izoštrila, šta hoću, kako, i shvatila sam da su zato tako, zato su te stvari tako klasične, najveće i zato im ne mogu vekovi ništa, zato što se čovek u suštini nikad ne menja, odnosi se ne menja i okolnosti se menjaju, ali čovek, njegove slabosti, njegova htenja, želje, to je uvek isto. I, a mi smo imali u Edipu bukvalno to kao savremeno učitavanje jedno. Što e, to sam me ja zanima moment, da mi objasniš kako si doživjela. U smislu, on je, kad je pričao sa nama, on je stalno, ali čak to nije bitno, čak mi to banalno zvuči kad kažem mi smo sad pravili usporedu, to je kao danas ova žena. Ne, to je princip. U tom smislu čovek je, kad kažem nepromenjen, sa svim svojim željama, sa svim svojim htenjima, sa, pogotovo, samo što, kad kažem okolnosti se menjaju, ono što čini tu, što je meni kod Jokaste bilo najtragičnije, jeste što je to žena koja prvi put kad je imala sopstveni izbor, to se dešava u trenutku, ona odluči da se ubije, jer tu tragediju ne može više da podnese. Tu spoznaju, ne tako, tu spoznaju, to je čini najtragičnijom. I to je jedan božanstven komad koji govori i o toj potrebi za istinom i potrebi i za vlašću i za slobodom i za na kraju odgovornost kao krajnja. Koja je, da li smo mi krivci bez obzira što nismo bili svesni nečega ili smo svesno ušli u to ili nesvesno, ipak odgovornost čoveka mora da postoji. I koliko čovek gledajući to, a svaka predstava od premijere pa do sada je rasprodata, ovacije su posle svakog izvođenja. Ne samo ovacije, svi su na nogama i to je tako je nekako i režirana i igrana, mogu da kažem, da igrana, da bukvalno publika ono katazično doživljava tu predstavu, vraćaju se po više puta, a moram da ti kažem, moja divna koleginica Vesna Trivelić mene pita pre jedno tako, ne znam koliko, 8 meseci, šta ćeš da radiš? Ja kažem, Edi, pa ona kaže, ja, tako sažaljivo mi je rekla, ja, Natala, ti baš voliš pozorište. Ja kažem, pa ko će to da gleda? Ja kažem, pa niko, verovatno, ali ne zanima me, baš želim da prođem. Ali ispostavilo se potpuno suprotno. Eto, to je negde moć pozorišta i to je... To je nekako vratilo nam je veru meni. U šta? Pa u suštinu pozorišta, da može na taj način da leči, da leči publiku, da oni doživi i nas same, jer mi isto tako nismo, mi izuzeti iz toga, naprotiv. Svaki put, pogotovo na početku, dok smo postavili taj komad, to su tako bili bolni, teški procesi u nama. Tražeći te emocije, tražeći to da opravdaš, da doživiš, međutim, ti se toliko dobro osjećaš posle toga. Ti sam, ne samo publika, doživiš neku katarzu unutar sebe. I to je ovaj... Kad igraš Edipa 3 večeri za redom, je li to iscrpljujuće za tebe? Jeste, iscrpljujuće, jako. Daje... Ali ti oni vrate te sve, neverovatno šta ti sve vrate, šta ti vrate publika na poklonu. I prosto je to nezamenljiv nekako osjećaj samim tim. E, to je razlog što sam ti sve... Ja pričam ti, to je razlog što sam nekako tako spremna došla na prvu probu Magbeta. Posle Edipa. Posle Edipa. A čekaj, izvini, kaži mi, koji je razlog bio? Imala sam 10 dana, otišla sam malo na plivanje neko, na more i malo sam se očistila od tog procesa, od te energije, od tih mirisa, te predstave. I stvarno sam došla spremna i Dugalić i ja smo bili potpuno spremni kao i reditelj. Radili smo na komediji DR u Narodnom i to je bila više manja uloga. Ja sam tad nešto i želela, baš sam mu tad rekla, daj mi nešto manje da vidim da se ja spakujem u to, neću nikakvu heroinu, nego daj mi nešto manje da vidim da li ja to mogu nešto na tako malom prostoru da odradim. I tako da nisam prošla kroz neki proces, ovo je prvi ozbiljan proces i kažem, ja sam se negde zaljubila u njega, u tu njegovu
poseban, u svakom smislu je poseban, bio je jako spreman i nismo očekivali da ćemo se tako zavoleti, znaš, da uđemo onako ono, i više od poslovnog u smislu i onako u srce je ušao. Mislim, i on nama kažu i nije. Kažu da je Jagoš takav kad jeste, radi sa... Zaista jeste. I on, nije ni on znao i on je imao sigurno tremu kao i mi kako će to da bude, jer to je zaista, Magvet je, pa ja mislim, najteži komad koji sam ja radila. Sad kad igram Edipa, ja kažem, pa ovo je meni. Levom rukom, čekaj, tako mi se čini. Ali hoću da se vrati na početak. Rekla si da ti nikad nije bila želja da igraš Magvet. Lady Magvet? Da. Nije. Zašto? Nije. Pa još radi, to je čuveni taj monolog kad ona ruke, hoće li ikad ove ruke biti čiste, to je, mi radimo na akademiji još i kad mislimo da od nas svet počinje i tako nešto glumatamo. I ovaj, toliko puta sam čula taj monolog i pogotovo taj to sujeveri oko tog komada. A koje je sujeveri? Pa kažu se nešto loše desi u smislu i da zato se govori i radimo onaj onaj Scottish play kao, a ne kažeš da radiš, a on je kao, aha, to radite, kao, otprilike ne izgovara se ime, međutim, ja nisam sujeverna, ali ovaj, bilo je momenata kad sam stvarno pomislila, ja, nešto se meni dešava u smislu dok sam u procesu, to je vjerojatno neki splet okolnosti bio, ali ja sam pomislila već, jao, evo ga, kreće, jer energija je razorna, ja ne mislim da je Lady Magvet, ja zaista tako nisam pravila, ona je bila onako već tipski da je kao veštica, godinama loša, jedna, zla, tako, na to misliš. Okarakterisana tipizacija, tipična ono kao žene koja je manipulator, luda, histerična, zla i tako dalje. Apsolutno ne mislim tako. A ko je ona bila pa daleko za tebe toga i kako da si anđeo. Ti doživjela? Naravno tako da je. Nije, ona je ubica, ali je ona i sve, pre svega jedna žena snažnog uma, pogotovo u to vreme, znači gde su bila rodne razlike su bile vrlo, znao se šta pripada jednom polu, šta pripada drugom. Ona imala muški um, onaj, ima negde muški princip, ima snagu, ali isto tako ima ona i senzualna žena i vrlo strastvena žena, čak i nek, na kraju i krhka biva. Negde ne kaže kako, ja kako sam nju vodila, ona jeste čvrsta i tako dalje, ali na kraju kad ludi, ja sam baš htjela tu scenu ludila da vidiš jednu razorenu, krhku ženu, jer svako nas, kad, i pa evo, pođimo od nas, kad neko te mene gleda, on misli da ja nikad tamo, ona je uvek kao stena, ona, tebe to je daleko od to. Kažu, ko Nataša, ona zna što hoće, izvini, kaže, ona je na Kercegu, kad drkuš. Da, e, da, upravo tako je, da je sad baš Jagoš rekao koliko me dugo poznaje u procesu, nije, uopšte nije mogao da preposlije, da to nije tako. E pa, mislim, naravno da nije, ja, nek ostane ovako da jesam. Nek ostane meni, da jeste, to je super odbrani mehanizam. Ali baš smo to pričajući o tome, kad sam ja rekla zašto želim da ta scena ludila bude kao neka jedna potpuno žena koja je skrhana, koja je, jer to je suština, mislim, jer kako mi zamišljamo i može kod nje, pogotovo što je kod nje problem njenog karaktera. Ona ima oštećen karakter i ona je, ja sam se dosta puta pitala šta bi bilo s tom ženom koja voli svog muža i misli da njemu to pripada, njen problem i njena poremećenost stoji u tom osjećanju. Ona misli da je ona zakinuta, da njima pripadalo mnogo više nego što su dobili i danas to imamo razne ljude koji iz istog tog osjećanja rade i pravdaju užasno loše stvari koje čine. Pa koliko danas Lady Magveta ima? Pa upravo ta, u tom smislu, apsolutno. Ali sam se pitala da li bi ikad to na taj način, da ona je dobila jedno iskušenje u vidu jednog pisma. E sad bi normalna osoba koja nije isfrustrirana na taj način i koja nije tako ambiciozna, to bila zahvalna za to. A ona je to videla samo kao povod za nešto mnogo, mnogo veće. Po cenu toga da preko i ubistva i dalje ona sprovede tu svoju želju. Međutim, i ona ima svoje slabe strane, da ona, zato ona i odlazi u ludilo na kraju, da ona, ja od početka kažem, stvarno se nisam ušte bavila kako je neko radio, ušte nisam trebala da gledam nikakav film, ništa, samo sam se vraćala, govorila, vratimo se pisu. Ona u prvom momentu u monologu, ona kaže, ona se moli silama, ona se, što ja kažem, moli pogrešnom Bogu. Ona se moli da joj svaki pristup kajanju zatvore, moli se da joj priziva sile zla, da ona bude čvrsta i odlučna u tome, da ona nema to, ona se ne bi molila za to. Znači, i na kraju prosto nema pokajanja, nema ništa i ona odlazi u ludilo, ali kao
neko bi, sigurna sam da će neko da kaže zašto je tako otišla u ludila, zašto nije otišla kao neka čvrsta žena, koja je to čvrsta žena u ludilu, da mi pokaže neko pre, kad ne spava noćima, kad je ophrvana krivicom, kad je, kada u košmaru jednom živi, koja je to, kako izgleda takva žena, evo ja bih voljela neko da kaže, jer mi imamo ovde, kad gledamo neke predstave, kad gledamo nešto što je tako, jeli, ali kad gledaš predstavu, ti prepoznaješ neke stvari. Je, apsolutno. No, svi misle da znaju kako bi to trebalo da izgleda. Tako naš, to pa najlakše je biti tako, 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 ajde, tako. Složit ćeš se s tim. Da razumete. E, najvažnije je da, mi, da smo mi uspeli, ja mislim smo napravili zaista sjajnu predstavu i da smo napravili jedan događaj, da kao i svaka dobra stvar, da li ima mana, sigurno ih ima, da li je moglo nešto bolje, jeste. Mi nismo umeli bolje, mi... To je to od nas i ja sam presrećna zbog toga. Presrećna sam što ljudi tako reaguju kako reaguju i oni koji možda imaju neke zamerke, oni ne mogu da ne kažu da je to jedan ogroman pošten posao. Znači, recimo, svu zluradost, jer uvek ima takvih. Ima, pa i uvek to računaš. Što meni kaže ovaj, Jagoš, što ti tako voliš da slušaš i te negativne komentare? Rekao, volim. Ja volim čak i negativno. To sam sad htjela te pitam, jel čitaš komentare? Ne, komentare ne. Ja inače ne čitam čak i ono, novine, ništa od toga, jer me to uznemiruje. I pogotovo o sebi, nipošto. Ovaj, i onda sam, ali volim kada dođu ljudi, volim da čujem, da im šta kaže, ako ima nešto zameri i da razmislim o tome. Ali već sam naučila, iskustvo me naučila da uvek da znam odakle čovjek taj priča. Da li priča iz svog problema, ne mora biti problem, prosto iz svog kapaciteta. Neko nema kapacitet da vidi... to što si ti hteo da napraviš, jel tako? Jer absolutno, mi u komentarima, ne, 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 razumim, o drugim ljudima, o događajima koji nam se okružuju, ti iz naših komentara možeš da shvatiš više o nama nego o tome čemu mi pričamo. Jer mi šta smo mi u stanju da vidimo. Tako neki ljudi prosto nisu u stanju da vide neke stvari. Nisu naši kritičari u stanju. Ja tačno znam kad uradim neku ulogu, šta će kritičar koji da napiše? A postoji li pozorišna kritika danas, ajde već kad smo se dotakli toga? Do čijeg mišljenja, ako takav ima? Pa ne mogu ta, stvarno ne mogu. Ja više to ne pratim, zato što ja prilike znam, kad je neki komad, ja ću da kažem, aha, ova žena će da napiše dobro za ovo, pošto ona to voli. Ako je neka žena od krvi i mesa, baš je bila jedna kritika za Jokastu, potpuno pogrešna. Ja sam rekla, jer mislim da je ta kritičarka prosto, ona ne razume ženu, pravu ženu, nego i ona, kad je to nešto iz utrobe, ona to ne vidi kao nešto što je dobro, kad je to nešto što pokreće, jer ona nije takva. Ne razume emocije, tako je. Mislim, sad, i onda sam se baš, ali mene to danas samo nasmeje, ali najiskrenije, ne ono kao, mogu da pročitam i da kažem, ne slažem se, da kažem, vidi, ovo je dobro, ovo mogu da ubacim, ovaj delić, ovo mi se sviđa, ali na taj način pristupam kritici. A kaži mi, kada biraš šta ćeš da radiš, tvoj talenat, rekla sam, je raskošan bio od kad si izašla sa fakulteta dramskih umetnosti. Šekspir ti je možda nekako bio usud, taj najveći koji se igra na svim svetskim pozorištima, da. I većina glumaca sanja da bar odigra jednu ulogu u Šekspirovog komada. Da. Kako ti znaš ja ovo mogu ili ne mogu? Pošto sam čitala negde da si imala sumnje pred svako izvođenje raznih predstava. Yes. Sad više nemam u to, sad više to nemam prevazišla, konačno. Napunila sam 50 godina. Pa čekaj, koliko ti je vremena trebalo da to prevaziš? 50 godina sam napunila, mogu. Ovaj, da više ne prolazim kroz ono, netalentovana sam i neću umeti. Imala si to stvarno. Da, strašne krize, ali, ovaj, ali sad to stvarno više nemam. Mislim da sam, eto, godine su me konačno doneli tu neku zrelost da stojim iza toga, potpuno se predajem. Ima još jedna stvar. Prvi put sam, to sam ti rekla pre nego što smo ušli u studio, da ja, evo, poslednje ove dve predstave, prvi put ja u stvari sam, ja mogu da se posvetim na način tim ulogama, na kako sam od uvek želela, to je da te ništa ne sprečava u smislu kućnih obaveza. Tu sad meni deca nisu deca tu. Deca su ti velika, ali tako? I ja više ne spremam na semaforima, čitam između dva treninga u kolima, tekst uvek stoji u kolima, ne vadim ga iz kola, to je jedino mesto dok čekaš, sat i po vremena imam na veslanju, jadranju, nebitno na čemu, vaterpolu, i to čitam, učim, sklopim, nego sam bila posvećena nekako potpuno, ovaj, mogla sam da se posvetim, i to mi je baš prijalo, i sad zasvira i
I uživaj. Sad ću da stvarno malo napravim. Baš emotivno su me dosta iscrpele. Rekla sam u najavi da si najmlađa dobitnica nagrade Žanke Stokić. Da, da, to je nekako. I stvarno je bilo dirljivo te 2018. I šta su tvoje koleginice rekla o tebi. I kad sam to čitala, rekla sam pa da, ovo je ona. Ti si takva u svemu. Srčana, iskrena, daješ se do kraja. Jesam, dajem se do kraja. Čak u tome na početku, prosto bez obzira to na iskustvo, mene to prosto vuče, ako me energija neka povuče, ja idem do kraja, čak mogu da budem vrlo naivna, da ne kažem ono glupa u nekim situacijama, zato što ne računam na tu zadnju nameru. E, druga je situacija kad ja računam tad, sam kao skener sve vidim, ali ja na startu ne računam nikad na neku zluradnost, neku to, ne računam na te negativne emocije, ali kad to onda osetim, to je druga stvar. Kako se ponašaš kad osetiš negativne emocije? Pa zavisi, ako sam spremna, onda mogu vrlo dobro da hendlujem to. A ako nisam spremna, moram, ako me zatekne, moram da prosto sa sobom dva dana da i otpatim to, ali posle dva dana kad ustajem, nije dobro. Tad postajem ta Hercegovka. Ta opasna. Ma mislim opasna, nisam više sam na rečima. Dobro, ali nije to, rekli smo u emisiji, nije to tako loše. Opasna sam u smislu, nisam opasna, nego mi sam tad nedodirljiva, profesor. Ja se moram to da dotaknem dno, da nešto, i sa sobom to sve prođem, i onda se svojom verom i ljubavlju, samo tim se okružim iznutra. I onda ti si bedem, ne dozvoljavaš, što bi ja rekla, ne otvaraš prozore za te neke energije, za bilo šta što nisi ti. Što ne želiš da budeš, apsolutno. Završila si deo tebe. Glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi najboljih, mogu tako da kažem, Vlade Jevtovića, gde su bili Nela Mihajlović i Vojin Ćetković i Sergij Trifunović i Nebojša Glogovac i Boris Pingović. Nela Mihajlović, ne znam, ako nekog zaboravim, oprostit će mi, nije namjerno, nisam mogla se setim. Koliko je rad sa njima i živo, vi ste bili jedna porodica. Da. Koliko ste jedni druge gurali, svi ste uspešni. Svako, naravno, na svoj način poseban. Pa jesmo, mnogo smo se volele, ali nismo mi tada razmišljali, nismo bili nekako, izdvajao se Glogovac, svojom pre svega je bio mnogo zreli nekako od nas. On se izdvojio i Sergej takođe, njih dvojica su bili nekako prvi primećeni, a posle toga ja ne znam, nismo mi bili, nama je bilo strašno stalo da mi nekako rade, se bavimo našim poslom na pravi način, nismo razmišljali nešto o popularnosti, nismo razmišljali uopšte tim nekim, pa ko da kažem, i danas nebitnim stvarima, danas neophodnim da bi mogao neke stvari druge da uradiš, ali da bi preživeo, da bi te zvali, da bi, ne znam, nisam u toj koži, ali mi smo na drugi način, mi smo iskreni posvećenici bili nekako našeg posla i tako smo birali stvari. Jel to pozorište to koje tebi dalje prvo? Jeste, to je to pozorište, to je to, apsolutno. Baš smo bili posvećenici i gurali smo jedne druge, ali morali smo se i snalaziti, mi smo svi ono bili došljaci, mi smo... Moraš da se snalaziš, moraš da... Danas to izgleda kao drugačije, danas ja nikad za sebe nisam mislila da sam nešto ambiciozna, nisam to ni bila, sećam koliko sam išla sam odbijala i nekako privatan život mi je bio ispred posla. Ali kad prihvatim nešto, onda sam uvek bila do kraja. E onda ne postoji ništa. Onda ja jedva čekam kad će taj privatni razgovor neki da se završi, bilo šta, da bi ja mogla da idem kući ili na set ili u pozorište da se bavim tim. Negde si rekla tokom ovog razgovora da ne veruješ u slučajnost, ni ja ne verujem u to. Prvu ulogu filmsku si imala u filmu koji se zvao Tri karte za Hollywood. Jeste, da. Posle toga, posle Spasitelja, ispravi me ako pogrešim godine. Još, ne moram više da pričam o tome, jeste posle Spasitelja, dobro. Pružila ti se prilika da odeš u taj Hollywood koji je većina glumaca na planeti, ne samo ovde, sanja. Pa vrlo, ja... Tebe je pozvao Oliver Stone i rekao dođi. Jeste, više puta. Ali da ti kažem, ja stvarno toliko više, toliko davno bilo da kažem... Kako se više pričati o tome, ali s ove, što nemam, ja nemam. Šta kažeš, šta sad što bih kažeš, s ove se istorijske distance? Pa nema, možda sam trebala da probam, verovatno, sad bih rekla, trebala sam, ali ne može čovjek sad naknadno neku pamet, a da mi je žao, nije mi žao.
Ne znam šta bi ti rekla. Prosto, vjerojatno, moj bi život se od potpuno odvijao na drugi način, ja to ne znam. Ali ja da provodim ovaj ovakav koji sam izabrala, misleći šta bi bilo da sam... Ali sad bi uvek svakome rekla, idi probaj, barem godinu, dve, idi probaj. To bi svakome rekla. Šta ti se tamo nije dopalo? Ma nije to dopalo. Ti si se svesno vratila. Pa nije, pa jesam, ali nisam i jesam. Stvarno je bio sklop da se ne vraćam na to nekih okolnosti raznih. I onda sam se ja nekako tako osjećala ovde dobro i šta, ne znam. I razni, privatni razlozi i nisam imala želju. I kažem, ali danas bi svakom rekla, evo, iz ovog iskustva i obavezno idi probaj. Obavezno, obavezno, pod mastom. Da ne bi sutra, eto, tako se nekad pitao. Ja se nisam, jer nekako nisam stigla, toliko mi je intenzivan život uvijek bio, da nekako se nisam ni stigla da pitam šta bi bilo da sam ja tako... Mislim da ne bi bila tako ispunjena, možda bi bila nekim drugim stvarima zadovoljnija, ali ne verujem. Jer isto ja mislim da tamo koliko želiš da uspeš, ti moraš tamo biti isključivo i samo na to fokusirana. Nisam ja ta osoba, mene to ne zadovoljava do te mere da samo na to budem fokusirana. Mislim, volim ja prijatelje, volim rodinu, volim porodicu pre svega koju sam osnovala tad. Znači, to su sve stvari koje me čine nekako sretnjom, znaš, tako da ne verujem da bi tamo to imala. I zato misliš i u poslu možeš u stvari da daš svoj maksimum. Da li nezadovoljan čovjek negde može da da svoj maksimum ako ima neki problem? Pa može, naravno, svi mi imamo probleme. Neki veliki, ako ne, ne mislim na te sitne. Ne, svoj problem kad, ne, ne, može, apsolutno, nema veze sa problemom, da li vi imate privatno neke probleme, pa imamo ih svi, jel? To vam ne smeta u poslu da budete to što jeste. Ako si hronično nezadovoljan. Ono što može čoveku, a ako si hronično nezadovoljan, normalno da neće se to negde vidi. Ako tvoj stav ide ispred uloge, to je problem. Ako misliš da si pametniji od teksta, i također od uloge, i to se vidi i čita kao problem. Ako misliš da sve znaš o tome, kad stupaš tamo, također se to vidi pa smeta. Pa ne da publici da se identifikuje, jer on osjeća da tu nešto ima što nije do kraja, a nije upravo ta neka tvoja gordost, nadmenost. Ono što publiku osvaja kad si ti u pitanju je stav i definitivno si sve kupila, posebno ženski deo, glavnom ulogu u filmu Ajvar. A, da, baš mi je drago. To je poseban jedan film, stvarno. Jedan od retkih filmova gde je žena bila... Jeste. Ne daj nam tu mogućnost da pričamo. Mislim, sad, možda smo, kažem, mogli i još nešto tu da dodamo, jer eto, ispao je tako, Ana Marija je to stvarno lepo uradila. Pet nagrada si dobila za taj film. Pa jes, ne znam, ne brojim. Ređale su se, da, baš ih je bilo dosta. Da, bilo ih je, baš, da. A dok smo radili, nismo imali taj utisak, jer se činilo da ja ništa ne radim. Ili nekako je toliko ona ta žena... Kako da ništa ne radiš? Zato što u smislu toliko je ona bila introvertna, toliko je sve sakrivala, toliko je sve bilo na unutra, da sam imala utisak... pratili kamera, ovo će li ovo ubeležiti, ovo tako dalje, što sam ja htjela s tom ulogom i što smo htjeli. Ali ispalo je na kraju dobro, eto, da tako da kažem. Ali žao mi je što nema više tako takvih. U stvari, bit će sada. Igra sjajna, moja mlada koleginica, Jovana Stojiljković. I to će biti novi film Maje Miloš, koji je rađen po... bajci Pepeljuga i baš mislim da to može da bude isto jedan poseban autorski pravi film, isto tako odrastanju ne mlade žene, ne znam kada se montira, pa vidjet ćemo kad bude, eto, to mi je u glavi, to sam radila i sa velikim zadovoljstvom, bila sam zlu maćehu, mislim, po motivima, samo, mislim, znači, po motivima, da, i to jedno je moj, znači, omiljenoj glumici sam igrala zlu maćehu i sa sjajnom Majom Miloše. Čekaj, ste zajedno radili nešto u pozorištu narodno? Jesmo, radili smo Nečistu krv. Eto, to je možda naslov, pitala si me za naslove, nije mi jasno, zato što imamo malo termina na velikoj sceni Narodnog pozorišta i rečeno mi je da ćemo od januara da ponovo nastupamo, pošto imamo gostujuće glumce, pa tu postoje neki problemi, ali eto, mnogo mi je krivo ako to ne nastavimo, eto, tu predstavu. To je jedna dobra predstava. Jako dobra predstava, publika je ovaj. E, tu smo isto, to sam igrala Maj, da, Jovan i ja smo to igrali. Neću te pitam za taj New York i zašto nisi otišla LA, da, u New York zbog mame. Kao student?
A to, da, nije bio New York, to bi znači ja, Los Angeles je. Los Angeles. Stvari prvo da u New York pravu si. Ja, da, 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 tačno. Nemoj mi prošlost. Neću, ti vraćam prošlost. Tačno, tačno, samo... vidiš, ti više znaš sad si me posjetila. Pa ne, ja sam se dobro pripremila za razgovor s tobom. Kada, da, da, kada razgovaraš sa nekim ko je tako radoznao, ko ima otvoreni um, ko brzo misli, moraš apsolutno da budeš spreman na razgovor. To, si, to sam, kad smo studirali, svake godine sam govorila profesoru, ne profesor, mene ovo gluma, ne mogu, meni je ovo stvarno. Šta, ne zanima? Ja sam kao sekta. Meni je lepo samo da radim ono što se meni sviđa. A šta ti se sviđa? Pa sad mi se sviđalo nešto samo što me nije koštalo emotivno. Znači komedija, imitacija, nešto što mene emo... I onda kad bi profesor tražio na drugoj godini, Nataša, pa gde su vaše emocije? Ja kažem, pa ne mogu, to je moje lično nešto, pa ne mogu, ja vama to da dajem. Kaže, mi smo ovde upravo da bi vi nama dali to. I, ovaj, i onda sam ja polako nekako, te kad smo igrali, ma mi smo završili Ukrućenu Goropad, ja mislim, već smo bili primljeni u Narodno pozorište, kad sam ja rekla, oh, pa meni se ovo sviđa. A svake godine pre toga sam mislila, ne, idem ja u New York, ne mogu ja, malo mi je, ne mogu, to, evo još ova godina i palim ja. I imala sam ja nekih uspeha, da ono stvarno su me nešto zvali i tako, ali samo to što se meni sviđa sam radila i što mene neće mnogo da boli. To, znači, to izbjegavanje bola je bila moja obsesija. Pa ova drama i ovo sve što si igrala. A posle toga su došle sve drama do drame. To je u stvari katarzično bilo i za tebe iskustvo. Jeste, jeste, stvarno jeste. Jer profesor je govorio, ti kad oslobodiš emociju, onda će stvarno to da bude to. I kad porasteš pre svega, staneš na zemlju. Sad si porasla. Da nisi ovaj, ili tako da je tako to bilo. Tačno ti je rekao, bit će bolno kad Nataša stane na zemlju. Jeste, rekao je, to će biti prebolno, jer sam ja ono romantik nepopravljivi, tako da... Muzika u Edipu, muzika u Macbethu je vrlo posebna. Posebna, muzika u Edipu je radio Magnifico, baš... Da, zna. Baš je radio, ja sam... Igrali su u Sloveniji, to moram da pomenem. Božanstvene su bile. Je li bio s vama na sceni i Magnifico ili bio samo u publici? Nije, samo je bio u publici i on je napravio te numere baš za tu predstavu i one su nama stvarno toliko dale, mislim, one su sastavni deo predstave. To je u stvari kao hor, jel, antički hor, koji ili komentariše događaj ili ih najavljuje. I ovaj, imaju pravu funkciju, nije to kao sad dosetka neka, nego zaista je ono duboko jedan postupak ono, gde je reditelj zaista promišljajući šta bi to bilo danas umjesto hora, on je rekao i u Srbiji mesto gde može da se negde najdemokratičnije, da kažem na taj način, gde mogu da se sretnemo razne profile ljudi i da se priča o raznim stvarima i da se plače i da se smeje, to je kafana. I onda je taj zamena hora u vidu našeg orkestra je fantastična. Također i u Macbethu moram da kažem da je Jagoš mislim napravio fantastičnu neku kombinaciju opere i nekih naših tradicionalno folklornih numera. To stvarno zvuči božanstveno. Koje zvuče nestvarno kada se otvori scena, jer mi smo, kao što si videla na Macbethu, to je jedna pozornica i svi smo na pozornici zajedno s publikom, ali u trenutku kad se otvori zavese i vidi se ono prazno gledalište, nekako ima, meni to, ne samo da je vizualno lepo, već mi ima nekako značenje, rekao sam u trenutku da se okrenem ovako, to je i pre ludila, posle saznanja kad nas dvoje posle ubistva ta scena, tako smo nekako, oni dalje vladaju u nekom praznom pozorištu, ljudi nema, mislim, pustoši, usamljeni su tako, i kad se okreneš malo ti je teže da savladaš ceo taj prostor toliki, ali ti daje neki poseban osjećaj da ja u tog trenutka kad se to otvori, ja ušte ne znam više šta je realnost, koji je koš, da li je to san, da li je stvarnost, da li je java, da li je san, da li je košmar, da li je... To se tako prepliče, malo ovo. Postaje pravi Šekspir. Postaje, jeste. I mislim da je Jagoš tim postupkom mnogo nekako to uradio, znaš. I dama dao taj osjećaj da ti bukvalno samo ulaziš, izlaziš, da ti... da se to dešava, da ti više omagnovenje neko, neku... Ima i neku poetiku strašnu, mislim. Ali ima sve od toga. Ali vidiš, sadržajno u svakom slučaju. Nataša, hvala ti puno. Mogli bi da pričamo ovako još sat vremena. Što si bila gošća emisije Kulturno, što si našla vremena. Ja ću samo za kraj... Hvala tebi, zanimljivo sam htjela da te ispoštujem, jer vrlo cenim to što radiš i potrudila sam se. Hvala ti. Samo ću da podsjetim publiku. Znači, Edip u Jugoslovenskom dramskom, 17. 28. i 29. Macbeth u Narodnom pozorištu, 11. 12. i 30. decembra. Ne propustite.
Hvala ti još jednom, Nataša, a mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Prijatno.